Medijska scena, ja nešto kažem, mogu da pričam samo iz svog ličnog iskustva. Znači, od uvek, od kad se bavim ovim poslom, i pre 2012. i posle 2012. neko je nešto zvao. A mogu da vam kažem čak iskreno, najiskrenije i više pre 2012. godine. Kad me zvao direktor programa i rekao je nemoj da objaviš to protestima poljoprivrednika, ja sam to objavio. Čak su me posle i manje zvali jer su videli kakav sam i da ne mogu samo da razgovaraju, da pregovaraju, kao što jeste, tako će i biti. Znači, ja pričam za sebe i svako treba da priča za sebe, jer vrlo često mi krivimo opoziciju, vlast, medije, bla bla. Ja sam individua, ja odgovaram za ono što ja kažem. Ja sam kao, evo, dopre, da gledam na sad, ali dopre par dana praktično imao emisiju na mediji u koji važi za navodno prorežimski medij. U tom mediju ja sam pričao o gde su gostovali prvo veza za Rio Tinto kod mene, gde je gostovao Ćuta kod mene, gde je gostovala opozicija, pričam samo za opozicijone stvari. Znači, gde je gostovala opozicija kad su bili neki izbori u Vojvodini kod mene, gde je gostovala vlast, gde je gostovao ministarstvo, svi ministri, ministri ne samo poljoprivrednih drugih, isto kod mene. Zašto? Zato što poenta je postaviti pitanje, iskreno u ime naroda, da se čovjek ne stavlja na jednu ili na drugu stranu, to ne sme da se radi. Da li vi stvarno verujete da u Utisku nedelje može se kaže bilo šta pozitivno o vlasti? Da li vi verujete da u Hit Tweetu može se kaže bilo šta pozitivno o opoziciji? Ne može, jer to su dve strane i to je po meni pogrešno. Treba pričati kao što jeste. Treba pričati istina, mora da izađe na videlo, a narod, birači, neko oni sami prosude šta jeste, a šta nije. Znači, kad čovjek sme, on može da kaže. Za svaku demokratiju, mediji, nezavisni, istinski, financijski, pogotovo nezavisni mediji su važni. Ljudi, kada gledaju te televizije i kad uporede, kad upale prvo jednu pa drugu, shvate da nešto nije u redu. Jer na jednoj je stvar potpuno bela, na drugoj je stvar crna. Znači, potpuno polarizacija. Da ja kažem, te stvari su nemoguće, te stvari vređaju mozak. Evo recimo vlast. Da na nekim televizijama nikad nećete čuti ništa pozitivno o tome. Da su ne znam kakvi, da su ne znam kakvi diktatori, da su ovo, da su ono, ne kažem da jesu, ali recimo da jesu. Pa nemoguće da za 10 godina, 12, 13 godina ništa pozitivno nisu uradili. Znači, mora da su nešto dobro uradili za narod. S druge strane, na ovim drugim medijima, ne možete čujete ništa pozitivno da su oni prethodni uradili. Pa nemoguće je ti, jesu možda, imali su, svi imaju neke afere, neke da, ali nemoguće da baš ništa nema pozitivnog u tome. A vi možete čujete sliku koja je ili samo crna ili samo bela. Ja lično, kao ličnost, ja pozivam sve novinare da budu protiv toga. Ne može nama niko ništa da zabrani. Mi treba da radimo za istinu, ne za bilo koga, tako reći. A mi svi znamo da postoje kolege koji su maltene miljenici ovog ili onog, kućni ljubimci. Ali nemojte da budete kućni ljubimac, nego budite u službi naroda, što je valjda naš posao. Naši poljoprivrednici znaju već da rade svoj posao, treba im pomalo informacija, pomalo iskustva da bi taj posao napredili. Što se tiče količine, sad malte ne svaka lokalna televizija ima neku svoju poljoprivrednu emisiju i to je sasvim u redu i to tako i treba da se održava. Što se tiče kvalitetu, u to ne bih ulazio, bilo koje emisije na bilo kojim televizijama, jer su to sve drage kolege, svi smo na istom zadatku. Postoji puno poljoprivrednih emisija, naš problem generalno je što imamo sve manje poljoprivrednika, a poljoprivrednih emisija i firmi koje prodaju razne stvari imamo sve više. Ja ponekad kažem u šali da ću ja najverovatnije biti poslednji poljoprivredni novinar u Srbiji, ali ne zato što neće biti pametnih i boljih od mene, nego neće biti ko da sluša, a bez publike koje mi nešto, valjda, prenosimo korisno, onda je sve to besmisleno. Znači, nije problem u poljoprivrednom izveštavanju, problem je mnogo neki širi koji se tiče publike, depopulacije sela, procesa koji su započeli još posle Drugog svjetskog rata, onda se nastavili sve intenzivnije i tako. Inače, o svim kolegama sve najbolje.